Dođite po jedno ovamo da mi se predstavite. Kako se ti zoveš, djevojko? Jeli? Kako se zoveš? Emina. Emina. Ti si? Ajša. A ti si? Lamija. I šta radite vi? Skačemo na pravu liniju. Bravo, je li vam zabavno to? Jeste. Super, ima li se sviđa? Mogu li ja? Ja ovo je gura. Pazi, Ajša, ovamo je otvoreno, nema ove pregrade. Pazi. Super vam je to. Ćao. Ćao. Ćao.